Izrada monografije o Crnoj Bari bila je osnovna ideja nekoliko starijih meštana ovog sela, kada su pre par godina oformili Udruženje građana za negovanje kulture i običaja Crnobarski koreni. Za vrlo kratko vreme, koreni ovog udruženja dobro su se primili u selu Hajduk Stanka, koje sada u svojim redovima okuplja čak 140 članova. Iako ih je čekao obiman posao u sprovođenju primarne ideje, udruženje je nastavilo da preduzima korake kako bi se sačuvala uspomena i na znamenite Crnobarce. Jedan od njih je i doktor Drago Radosećanski, koji će uskoro u ovom selu dobiti spomen kuću, a radovi na renoviranju objekta već uveliko teku. Monografija će verovatno za godinu dve izaći, jer to je jedan rudarski posao gde mora da se kopa po arhivama, po raznim muzejima, i već do sada imamo oko 50 kilograma papira prikupljene građe. Umeđu vremenu se desilo da se oglasilo na prodaju kuća doktora Dragorada Osećanskog, i pošto smo mi udruženje za negovanje baštine i kulturnih spomenika, onda smo mi razmišljali, pa daj da otkupimo i da to, pošto je on bio lovac i ribolovac, da damo deo lovcima i ribolovcima da koriste oni, a da deo napravimo kao izložbeni prostor i spomen kuću doktora Dragorada Osećanskog, a da ne bi ta kuća i ta spomen soba stajala prazna i jedno dva puta mesečno po dvoje, troje ljudi tu navrati da vidi tu izložbu, mi smo da rešili da u toj kući, da se tu odvijaju razne aktivnosti, razne radionice. Počevši da bi tu dolazili stručnjaci iz oblasti poljoprivrede, pa nekim mladim poljoprivrednicima držali predavanja kako da primene novu vrstu hibrida ili ne znam šta. Pčelar naš Kovačević, on bi išao na to da održi kurs mladim poljoprivrednicima, pčelarima, pa bi im verovatno možda i poklonio čak neku košnicu da postanu pčelari, jer i sam doktor je bio i pčelar. Pošto smo se izjasnili da smo nestranačka organizacija i da nećemo dozvoliti da se partija meša, ni jedna u to, ali svi su nam dobro došli. Svi su nam dobro došli koji su za to da radimo na projektu. I odjedno smo mi narasli na 140 članova. Tih 140 članova je donelo odluku da kupimo od doktora Osećanskog kuću. Na neki način naišli smo i na razumevanje familije. Familija je prvo imala neku višu cenu, međutim, kad su čuli šta mi hoćemo da radimo, oni su učinili nam cenu, čak je i unuk pokojnog Dragorada rekao, ja ću da učestvujem kao i svaki drugi Crnobarac u svemu, u akciji tome, i doniraću i ja. Mi smo za 8 dana skupili novac da otkupimo kuću i da je prevedemo na udruženje. E sad, mi ne znamo, mi smo ljudi, svi skoro penzioneri koji tu vodimo, ne znamo koliko ćemo mi dugo trajati i to udruženje. Dogovorili smo se, pošto se kuća vodi na udruženju, da kuća ovako kako ćemo je mi napraviti i namena koju ćemo odrediti ne može nikada se menja. I da ćemo napraviti jedan pravilnik da ako se jednog dana crnobarski koreni ugase, ako mladi ne prihvate, da mesna zajednica raspiše referendum i sa 51% glasova odredi nekog drugog, neko drugo udruženje ili nekog drugog ko će to voditi, ali da se namena ne može menjati. Evo, akcija je krenula, mi smo srećni zbog toga i očekujemo da će nam se još veći broj ljudi priključiti. Priključuju nam se i dalje, akcija traje. Sav novac koji mi trošimo trenutno, trošimo na materijal. Za ruke, za majstore, sve imamo. Ljudi nam dolaze dobrovoljno i rade. Čak su nam se tu i neke domaćice prijavile koje će kuvati za radnike. Tako da ja sam presrećan zbog toga.
bit će to mesto, znači gde ćemo izdavati dozvole, imat ćemo račun na našu kancelariju, bit će letnikovac, znači mesto gde ćemo se skupljati, družiti, gostiti. Mi ćemo dobiti tu naš kutak, znači jedni i drugi. U planu nam je, znači, podneti zahtev Skupštini Lovačkog društva Mačve Bogatić za određena sredstva gde ćemo napraviti volijeru. Sad da li ćemo otisak stava kupiti fazane, imamo obećanje od nekih prijatelja iz Kaća s kojima se družimo već godinama, da ćemo dobiti od njih kao neki vid donacije. U planu je, pored toga, malo je nevezano za ovu kuću, da se napravi strelište, znači ovde u okviru kompleksa Vasin Šip. Kako je i sam doktor Osećanski bio veliki humanista, zaljubljenik u prirodu Crne Bare, strasan lovac i ribolovac, ne iznenađuje što je plan da buduća spomen kuća postane mesto za humanitarna, obrazovna, kulturna i sportska dešavanja.